prežive 20. Pozdrav, braće, sestre i kumovi, ja sam vaš domaćin Relja i vaš domaćin je napunio 20 kusur godina. 21, bok te mazo, prežive nekim čudom. A i takođe, sad kad imam 21, znači da mogu da se legalno alkoholišem svuda u svetu. Joj, brate, crnjak. U principu, cilj mi je, eto, svake godine da napravim ovakav tip vloga opuštenog, u kome ću jednostavno se osvrnuti na stvari koje su mi se desile bukvalno od rođa do rođa, pošto generalno meni se ništa značajnije ne dešava ono u novembru, decembru, januaru i februaru, tako da nekako uvek na proleće se dese najbolje stvari i najveće promene, a promene nisu ni malo prijatne, ali se opet uvek dese. So yeah, ajmo da pređemo na stvar. Prošle godine sam rođendan slavio, nažalost, u kući. Ne zato što sam hteo, nego zato što je bio lockdown u Srbiji. A ove godine, hvala kurcu, sam bar slavio na Avali, što vam je planina slash brdo u blizini Beograda sa svoja dva najbolja prijatelja, sa Martom i sa Pavlom, odnosno sa Kajom, pošto čovjek ne voli svoje ime, što je totalno legitimno. Tako da eto, nažalost nije u punom kapacitetu u odnosu kako bih inače voleo, ali eto, daj što daš, bar sam ga proslavio van kuće u prirodi, što mi je ono i tekako psihički značilo i super sam se jebeno proveo. Hvala Kajo na priceless šolji i hvala Marti na raki i opet hvala Kaj na džinu, ali hvala Bogu rakija i džin su otišli isti da. I sada da se prebacimo zapravo na stvari koje su se sve izdešavale prošle godine. Prva i definitivno najveća je pokretanje biznisa, dakle pokretanje kreativne agencije Shamrocks Media Group je za mene možda i najveći zalogaj do sada u životu. Nije ni malo laka stvar, nije ni malo pa i mentalno laka stvar svakako. Guram i dalje i nadam se da ću gurati i narednih godina, jer je stvarno posao u kome uživam i stvarno ono, jedva čekam da budem u prilici da to radim full time i da mogu ono, bukvalno da živim od onog što volim da radim. Takođe i jedan ogroman korak za mene se isto desio u životu, a to je da sam dao otkaz na radio aparatu. Nije mala stvar, obzirom da sam na tome radio protekle dve godine, i jako je neobično kada više ne radiš na tome. Jako je neobično kada prosto svaki četvrtak nije više isti. Tako da da, ali u principu svakako koliko vidim, momci i dalje guraju projekat, što mi je izuzetno drago i zaista im želim svu sreću u daljem nastavku rada. I naravno, mislim, mind blown i dan danas projekat Stranjobjava. Ja nemam... ja prosto nemam reči kojima bih opisao trenutnu situaciju sa Sranjobjavom. Pregledi kao i snova, subscriberi dolaze kao i snova, TikTok sabijamo, ne znam, ono, stvarno, i mnogo mi je drago što se konačno desio neki projekat koji je uslovno rečeno krenuo uzlaznom putanjom preko noći
I mnogo je lepo osjećaj, mnogo je lepo osjećaj kada vidiš da ljudi cene to što radiš iz srca pre svega, a i zato što mislim obožavaš debilnu komediju. Mislim, ono, meni je taj dead humor, omiljen humor, odnosno meme humor, kako god hoćete, ono, stvarno, to je nešto što me gura kroz život, iskreno bude. Mislim, ono, ako mi je The Office najdraža serija, jasno vam je zašto. Sad ću malo i da ubijem mood, ajmo da kažemo, odnosno, tendencija ovog klipa će da ide ovako. Nije savršeno, niti će ikada biti, niti treba tako da bude. Zapravo mi je nekako i na kraju dana okej što imam dosta padova i dosta uspona, ali nekako iz tih padova uvek gledam da izvučem najbolje za sebe, da ne tugujem previše, već da vidim šta mogu da popravim pa da sljedeći put bude bolje. S tim na umu, mentalno je bila meni najteža 20. godina. Prosto stres oko firme, manjak viđenja sa ljudima, previše slobodnog vremena koje je dovelo do prekomernog razmišljanja, a svi vrlo dobro znamo koja je posljedica kada uđemo u takav loop. Nije ni malo prijatno. Shodno tome sam i gledao da baš zato pokrenem ovaj YouTube kanal. Čisto eto da sebi prekratim muke, u smislu da ne dozvolim sebi da razmišljam previše o životnim stvarima, već eto da se fokusiram na ovaj YouTube kanal i na sranju objavu i na firmu i na, nadam se, gomilu drugih projekata u budućnosti. I mogu vam reći da mnogo, mnogo pomaže. Mnogo pomaže to što sam sebi eto zadao cilj od jednog klipa nedeljno. I ne znam, mislim, generalno se dobro osjećam dok ovo radim, što je meni izuzetno bitno. Definitivno najveća promjena prošle godine je bila telesna i mentalna transformacija. Detoks od društvenih mreža je nenormalno pomogao, jer vrlo brzo skapiraš ko su ti pravi prijatelji i koje ljude trebaš da čuvaš kao oči u glavi i kojim ljudima trebaš da posvetiš svo vreme ovog sveta koje možeš da pružiš. Tako da da, apsolutno je pomoglo i drago mi je što sada društvene mreže isključivo koristim da objavim stvari, a ne da konzumiram sadržaj, i mnogo mi je lakši mozak na kraju dana. Da, naravno, dešavaju se svima sranje dani, a kada se to desi i kada prosto samo hoću da prođe taj dan kako god da prođe, onda uđem i pregledam mimove na Instagramu i to je otprilike to. Zabavi me, isključim i sayonara. Znači, društvene mreže su jebeni pakao. Ali su okej za posao, moram da priznam. Ne bi došao do nekih klijenata da nije bilo društvenih mreža, tako da ono, za posao apsolutno koristim Instagram i druge društvene mreže. Svakako transformacija tela. Prosto mi je i dan danas neobično da vidim promjenu od debelog sremca do fit lika. Beneficije i dan danas osjećam, što je zaista vrhunski znak, ono, životinska kondicija koju sam bukvalno testirao sada za vikend, kada smo se drugari i ja peli na Avalu. Nisam se umorio, što je meni fascinantno. Sada kada vladaju boleštine i kada je katastrofa situacija po zdravlje u Srbiji,
da kucnem u drvo, mene zdravlje i dalje služi kao ako sam imao 3 do 4 glavobolje tokom ovih godinu dana od umora i stresa, pljuni me, brate. Ali ovo ostalo, hvala Bogu, služi me zdravlje, tako da ono, definitivno, što se kaže, zdrava hrana teretana, apsolutno do kraja života. I nešto sa čime se nažalost i dalje borim, a to je samokritičnost i anksioznost. Primetio sam da me tuče kao lek na 3 sata i nije ni malo prijatno. Ali dobro, kapiram da je to posljedica toga što smo ono svi bili zaključani maltene 2 mjeseca i cele godine maltene bez ikakvih okupljanja i onda ni ne znaš kako da se ponašaš sa ljudima. Bukvalno sebe hvatam da ono ne znam o čemu da pričam sa ljudima i mnogo mi je glupo da pričam o sebi sa ljudima i radije bih da saslušam drugu stranu nego da pričam o sebi. I kad pričam o sebi, generalno gledam da pričam što kraće u strahu da smaram ljude i kao da jednostavno ako žele da saznaju ljudi o meni, neka me pitaju, ako me ne pitaju, neću ja sam da pričam, brate, ono, nisi došao, odnosno nisi tu da budeš psihoterapija meni, ali zato ovaj YouTube kanal jeste, ono. Lepo mi je ovako iskreno da se ispričam pred kamerom. Generalno se na kraju dana osjećam lakše, što je super stvar. Tako da ono, možda ćete viđati ovako neke neobavezne vlogove na stranu redovnog kontenta koje ću izbacivati ono svake nedelje. Ovako čisto da se ispričam u kameru i što mi nije frka eto da podelim sa gomilom ljudi koje će gledati. Dobro, doduše, ajde, sada ne gledam mnogo ljudi, ali ono, gledam dugoročno na ovu priču, tako da kontam da će dugoročno biti dosta ljudi koji će gledati ovaj sadržaj. Ali eto, na kraju dana, drago mi je da sam preživeo prošlu godinu bez nekih naročitih mentalnih posljedica, ali dobro, to kada se bude sve vratilo u neku novu normalu, će i meni polako da se vrati u neku normalu. I nadam se da ću sljedeće godine moći sa svim dragim ljudima da proslavim ljudski svoj rođendan, a da ne moram da budem izbirljiv, nažalost, kao ove godine. Odnosno da slavim više puta, što iskreno za mene je mnogo. Ne volim prosto da slavim sebe više puta, jako me to smara. Generalno, meni rođendan služi kao izgovor svim ljudima koje gotivim, eto da se svi zajedno vidimo i da zajedno to proslavimo i da se zajedno svi lepo provedemo taj dan. Tako da eto, to bi bilo to za ovaj klip. Ja dalje ne bih dužio. Nadam se da ćemo se družiti i sljedeće godine u punom kapacitetu i možda na drugom mestu. Who knows? Godinu dana je prošlo i zaista sam proživeo gomilu stvari, a verujem da bi bar 5 puta više stvari proživeo samo da nije bilo ovog virusa, ali nema veze, neću da budem negativan, pun mi je kurac negative i negativnih ljudi, ono, stvarno gledam da budem optimističan, ambiciozan i pozitivan koliko god je to moguće u ovom paklu, maltene. Tako da eto, to bi bilo to. Nadam se da ste uživali, nadam se da ste popili kafu, čaj ili šta li već na miru uz mene. Mi se vidimo u narednom klipu, a do tada, kao i uvijek,
Uzdravlje.